Dösterlöre! Dobro se vzodu! Ufita Beast! S vama je Joyful99 i danas nastavljamo Feed the Beast. Yeah. Yeah. Ooh, yeah. Okay. Šta sam uradio malo bez vas? Dobro, ovo sam malo ispekao neko ruda. Išao sam još da kopam i nabavio sam jedan dijamantski pik. Imamo dva dijamanta. E, sad ćete vidjeti šta ćemo da uradimo. Imamo i 16 obsidijena. Sad ćemo da napravimo nešto što sam uvek volao da napravim. To sam teo da napravim. Portal. Portal pušku. Imamo sve iteme. Ček sam nešto uradimo, ako ćemo da uradimo. Treba mi... Nešto, nešto treba, sjetim samo. Nešto mi treba, da, metal mi treba. Evo ćemo metal. I ovako ćemo. Uvijek ćemo to i to tu. Ok, znači jedan dijamant. Dva obsidijena. Au, da treba mi perla. Imamo perlu. E, tamo je jedna perla. Znači, ponovo. To tu. Dva obsidijena. Jedan dijamant. I ovdje ir. Tada! Ovo nam je portal puška. Yeah! Pres, yeah, pres, yeah! Ovo je ekstra što ja sad radim, ali nema veze. Nije sam nešto, wii, wii, jeeu, wii, wii, wii. Nije sam nešto, wii. Jep, nije što neće desiti, bog moje prelepe patofne. Dobro, stavim se. Okej. Imamo još obsidijan, stojim obsidijan i imamo da napravimo... Treba mi... Ovo jedno čudo. I iz prve, i iz druge, i iz treće ne. Trebam samo jedno i ovo drugi ću stavim tu. I sada da napravimo jedan lep... Jedan veoma lep flint and steel. Ili paljač. Pa god vam telo, tedne, i idemo u nether, nether, ne napravim portal, sve se nešto mislim, ajde da ga napravimo ovdje, 1, 2, 1, 2, 3, pa blok, pa 1, 2, pa blok, i samo spojimo. Ne samo problem da bude tako. Tako lepo. I sada samo nam treba da zapalimo. Sada treba da zapalimo. Tada! Nisu vidio kako gleda nether tamo. Sad ćemo da vidimo. I pustimo tu pušku koju možda htjela početi tamo. I gdje hoćemo. Može biti ekstra, ekstra, ekstra. Sad ne znam da li ima da radi portal puška tamo. Nikad nisam probao. Uiii! Hej, te, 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 ne. Aha. Sve je crno. I rock me već guest. Ja ne mogu vidim. A tamo se negdje. Nijem strele. Nijem strele. Yeah. Ovo će ispuno lepo. Ovo će bude na treće mjesto. Nijem vred bre. Nijem strele. Ne. O, šalim poraka preko Skype-a, to je veoma loše. Veoma loš znak, veoma loš znak! Ađeo, ađeo, ađeo kurva. Mama, dobro, ubio se mi sa Marcem. Ali da ti ih ima još. Au. Gde? A skroz i tamo. Kuna. A da ti imam i našu portal pušku. E. Kurva, kad ne znam da koristim ovo. Mogu tamo. Jep, mogu. Uj, gdje sam? Ugore! E, pilot, smrti me. Dobre! To vam sad pokazuje da se ne gledate tako s idiolitom. E, je, što je to što nemam ovako ono blizu ovdje. Kako je zove, onaj... Dvorac.
Pa mi su neki oni Whittaker, Skellingtoni, pa dobijemo Whittera i da napravimo. Šajm se, ne može tako brzo. I ovaj naprijed više ovu platformu. Okej. Sad dobijemo glowstone koje nam treba. Uda, do sad bi trebao izgledati jedan tutorial za Krakovan i za server za Feed the Beast. Ja sam upravo na Krakovan iz jednog razloga jer moj onaj account što sam vam rekao više ne, neko je promijenio password. Ja ne znam sa pas. Ne znam ni drug, neko je promijenio pas. I sad smo pukli. Šalim se jer sad imamo Krakovan i još bolje, stvari nije još bolje jer na premium sam mogu da premium server, ali ne vez. Još uvijek mogu da nastavim snimanje ovoga i pljuš, pljuš, pljuš. Sad može Ace da nam pomogne ili Luka ko hoće da nam napravim samo server, pošto nadam da napravim server, pokazao sam vam kako napraviti server. I bit će epic! Uda je svetlost još. Ekstra. Kako je mnogo lakše s ovim čudnjima. Ne, treba bi. Cobblestone, glavno sam ponovno dimant sa mnom. Mislim, jako padnem s ove velike visine imam da preživim. Okej. Šta je to? Ja sam lepo. Tako je lepo, lepo. Lepo, lepo. Kako imam glowstone, nisam ni pogledao. Dosta glowstone na sad. I čujem onog gasta koji treba nam jednu mater. Ima da me rokne negdje. Lepo. Dobre, šmalo, ne! A, dobro. Eto ga. Ok, mi da mi dosta, za sad idemo tamo. Yeah! No! Yeah! No! No! Dobre. Dobro, ovo postavio. Dobro. Pozorim. In dream. What the fuck? Ajde, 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 brže! Dobre. Sranje! Ha? Kaj ti kurac ovdje? Ha? Ha? Imam da ga ubijem. Ima neki način gorokom sa potpuno pušku? Ne. Evo, požar puški. Ovako sam ugledam se u ogledalo. Kurac kad ne mogu. Kao sam lep! Trebno bojmo ovo sranje. Hej, ljubuđo! Ćao. Ok. Uda nisam pokazao, ovo sam uzeli iz Twilight Forest i upraćao sad idemo u Twilight Forest. Sve još rim. Pravno mi jedan lep da date. Kako da promijem boju? A, samo farmim boju. Oći gurem jedno meso. A ne, svinj. Da će mu biti tamo, svinj jedan. Jedno ako ima odljedanje. Nema. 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 Gotovo sve ovo. Jeste. Ovo skoro pa ne više energije. Dobro, dok se ja vratim nek se ovo sranja mala.
Sad ću da barem dosta im stvari. Ne treba, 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 nije trebat. Ne trebat. Ovo trebat. O, nije trebat i trebat ovo. I treba trebat, naravno, trebat, treba. Idemo u. Let's go to the Twilight Forest! Twilight Arrival. Nisam bio ovaj već uradio. Yeah. Ok, ljudi, imao sam neki manji problem, a sad smo rešili. Teo sam da vidim malo da vidim kako je ovaj Twilight Forest. Čekaj, moram stavim samo ovaj... za kućicu. Waypoints, add, ciku. Ver. Ok, vidimo da idemo. Evo, jabuka, ekstra. U, da malo sam ubijao ovdje životinjike. I sad ćemo pogrešati, vidio sam jednu... Bili smo divlje svinje. Bila je i... Da je već ono još... Ne mogu se setim. Jelen, kao ne znam ja. Mi imamo pećine ove. Ja nemam ničem nje. Imam neka druga. U, da je pokut ubrao. Nešto čujem. Mi kopnu sam. Ima tu nek. Ajde, ajde, tu ste nekim nam. Tu. Evo, ovo. Silu. Evo ga. Zombi. Nije fair. Dajte mene. Odabi. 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 Ko? Ken, da bi, ti. Tako. Što sam rokao portal, nikad ne znači. Hoppa. What the fuck? Mini bounce, mini bounce. Ne može mi niko i niče, ja čamo šužbine. Mogu čamo, moja čamo, da. Ej, kurac. Yeah. O, o, laga, laga! Ne znaš kom laga. A, ovo se uviko laga. Joj! Vem te žrebre! Vem ti familiju! Familiju! Kada su mi potofili? Ja se slomim ovdje. Dobre, slomim si. Ima nas još, a? A? A, bilo, a? E, čest! Moj čest, bre, ja sam ga kupio, vi nema čest, moj! Nemaš moj čest za vas, čekni! Kupim se do... Da te fe rekao, aaa! Ano ga! What the fuck si ti? A ti si neka, a? Da... Return the boost minus. What? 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 Pokupim ovo. Ne znam što radi ovo, ne vez. Ne pogleda. Brat, vidi kako metal. Koliko ima ovdje metala, čovječ. Samo za mene. Moje sve za mene. Nitkoga drugog. A ovdje? Ekstra. Imam još malo. I bio sam tamo, nazivim još mnogo. Malo više. Ovo će biti ekstra, brate, koliko ovdje imam metala, čovječe. A ovo, brate, ovo je samo jedno mjesto, zamislite. A beskonačan je svet i kao... Kako će je bude ovo? Jo. Šta sam mu prosto rekao, nemam pojma. Nemamo lepo složim rečenice. U da, pokazao sam vam krakovan. Napravim vam bili tutorial kako napravite krakovan. Uje, ekstra. I upravo ja sad koristim krakovan, naravno.
Nešto se mislim da napravim server. Napravi se server kao snimanje. Svi koji žele imaju Feed the Beast, neko uđe na moj server. Lepo se igramo. Još se zeze malo. I da vama koji ne žele da se imaju, žele sa mnom gledaju, da uživate malo. Pijete kao, pijete neko mleko, lepo malo. Uživate i sve to. Ok, metala. 46, već. A ima još mnogo, mnogo, mnogo metala. Mnogo metala. Oj, ovaj Fire Forest je mnogo čudan. Ima neke turne čukice i sve je obrnuto. Ima i ima i mnogo dvorca. U da, sad ću vam objasniti. Mora napraviti onu mapu. Neko, sad ću vam pokušati kako zove, map. Map. Evo, ako staje blank magic map. Ne, da. To jest, evo, black magic map. Treba papir i treba ovo. A ovo se pravi tako što nam treba to i to. Mi nemamo ovo, nemamo ovo. I zato ne možemo napraviti. E sad, mapa nam daje samo do Twilight Forest da vidimo gdje se nalazi Kostur Kralj i Naga. I još nekako čukica. Naravno. A! Dobre! Znam i dole ih ima za mnogo. Ićemo veoma uskoro dole, samo pokupi malo još metala i rudobojenih metala i sve to. U da znate sad kad sam krenuo da sad upravo kad sam krenuo da snijem. Ne, mislim ovo kad sam rekao, izvinite što sam nešto bio. Ovo je drugi dan snimanja. Znači, on kad sam rekao, izvinite, nešto sam imao neki tehnički problem, to je otprilike jedan dan kasnije. Znači, snimao sam juče bio onaj deo i došao mi komšija, morao sam prekin. U Glowstone ekstra, nisam ovo očekivao. Portal zruši se. Samo jedan, samo jedan. Meni treba mnogo više. Evo ga, glowstone, i cepam ga, i cepam moj glow. Nisam vidio glowstone, ali gledam zašto je svjetlo. Nisam provalio ga. Ne, čudno. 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 Da je došao? Jesam! Sad daj pričemo kući. Evo. Koliko imamo metala? Ekstra. Ekstra, ekstra. I dva je dva. Čukica. Dva je dve čukice, dva je dve čukice. Oh je. Čeki, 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 čeki. Nešto ne testiram. Okura ću testiram, neću. Ima oko sa njim. Čeki, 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 sve ću se. Da nisam želeo, ne želeo. Nema klikala. Ovo je... Joj! Oči bre da... E, to sam te. Tako bre se igra. This is how to play Minecraft. Mislim da mi Jace već rekao da ima odrešena. Na dnu. Na dnu. Dnu. Naprimo neku baklju.
ne, neću to baciti, neću to baciti. Okej, okay, ako ovdje nema ništa, nema veze. Uj. Što mi je dobre, dobar. E, dobre. Zad sam došao, ček. E, ne, ne, nisam. Aha, prevario vaše djore. Evo te kao. Ti tu. Ti tu, ti tu. Ok, šta nam treba? Treba nam ovo. A ne treba nam... Ovo nam ne treba. Ovo može. E, to nam treba. Ne treba novi paket. Uvijek ćemo lepa. Ne, Lidor imam dosta. Sam je tada Golden Apple na kostane. The Golden Apple. The Apple of Earth. Kako će da se popnem gore? Pitanje je sad. Uj. Z. Eto ga. Samo postavim jedan blok tu, jedan blok ovdje i penu. Uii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 
Neka peća se postavim. Idemo. Oh, čiku! Yeah. Dosta ima ruda obojenih metala. Ja ih ima mnogo. Dosta metala pokupio. Metala. Metala sam puno pokupio. Ima ovdje dovoljno. Ima. Ja još ovdje. To, to. Hoću mi ostaje. Ali kasnije. Later. Lijepo treba nam novi čest. Nemamo drva. A imamo drva. Prvo ću kasnije dim da seču malo drva. I... Eto je čest. Sada ga postavimo. Sve nešto hoće. E, imamo. I oćao si. Ok, ljudi, to je to bilo za ovu epizodu. Vidimo se sljedećoj.